Situacija pred osmo kolo grupi H izgleda jako dobro za ekipu Predraga Grozdanović. Izlaze reprezentativke Srbije i Nemačke, glavni arbitar na ovom meču, Tess Olofsson. Ona će deliti pravdu, dolazi i Švedske, Almira Spahić, Josefine Aronson i Eva Svartsud će joj pomagati na ovom susretu. Sve polako spremno za početak susreta. Gledamo startne postave: Milica Kostić, Anđela Frajtović, Violeta Slović, Nevena Damjanović, Milica Mijatović, Jovana Damjanović, Sara Pavlović, Alegra Poljak, Emilija Ema Petrović, Tijana Filipović i Dejana Stefanović. Ni jednu promenu u odnosu na meč protiv Izraela nije napravio Predrag Grozdanović. Tess Olofsson, ona će deliti pravdu, Almira Spahić i Josefine Aronson će pomagati na ovom susretu. Tu su i kapiteni. Dakle, ono što smo napomenuli, jeste Nemačka favorit, ali određeni optimizam se oseti u Staroj Pazovi i o tome govorio Predrag Grozdanović. Merle Fromm će biti na golu, Sofia Klein-Herne, Jana Felkamp, Lena Oberdorf, Lea Schiller, Svenja Hut, Aleksandra Pop, Julia Gvin, Maximilian Roll i, dakle, Lina Magul, Đul Brande. Prvi napad za reprezentaciju Srbije i lopta će odmah pripasti gostujućeg selekciji. Srbija zaista je pokazala u nekom prethodnom vremenskom intervalu da je bila izuzetna i da može da napravi problem i selekciji Nemačke. Anđela Frajtović, odbija se ta lopta, sada može da bude opasno. Udarac koji je uputila Milica Mijatović, ali udarac koji je završio pored gola. Milica Mijatović. Milica Mijatović, ovo je bila situacija 1-2. Vrlo lako je mogla da prođe. Malo i sreće nedostajalo. Dejana Stefanović. Još jednom Mijatović. Mijatović, evo sada velike šanse, ali malo lošiji prijem Tijane Filipović. Kakva prilika za Srbiju u 20. minutu. Kako je samo malo nedostajalo ovde da se postigne gol. Izuzetna akcija, strašan pas Milice Mijatović. Tijana Filipović je bila tu meta u 16-tercu, ali rezultat je ostao, nažalost, nepromenjen. Korner broj 4. I opet jedna nezgodna lopta koja se na kraju odbija. Velika šansa! Brani se tamo Felkamp. Srbija pritiska u ovim trenucima. Evo one prilike. Evo one prilike. Zaista, opet je nedostajalo sreće. Fromm se tu jako loše postavila.
Feldkamp je uzde 1982. počinje da se broje selektori, ona je tu od 2019. Nedavno je produžila ugovor do 2023. Milica Mijatović jako lepo kombinuju reprezentativke Srbije. Može sada da bude opasno novi udarac, ali ne ide ovo u okvir gola. Allegra Poljak još jednom pokušava. Nadamo se da će barem jedna lopta završiti u mreži. Toliko pokušaja Allegra od početka ove utakmice. I još jedan zaista strašan potez Dijane Filipović, kako je ovde petom prosledila loptu do Allegre Poljak, ali na kraju taj udarac nije bio dovoljno precizan. Ide lopta na levu stranu. Hut ulazi u kazneni prostor, sada može da bude opasno i nema gola. Nema gola. Ostaje 0-0, pokušala je u ovoj situaciji Đulija Gvini, jako lepo je pratila akciju, ušla u 16-terac, ubacila se iz drugog plana, ali nije bila dovoljno precizna. Evo kako je prošla ovde Hut. Uspela je nekako pored Eme Petrović da se snađe i onda je stativa spasila reprezentaciju Srbije. Poljak pa Jovana Damjanović sve je htela ovde sama da završi. Nije bilo tu puno podrške realno gledajući, tako da je sasvim opravdan ovaj udarac koji je Anđela Frajtović, evo velike šanse, ali brani From, koliko samo sreće za Nemačku nakon ovih prekida. Milica Mijatović, ovo neće odbraniti From, ovo neće odbraniti From, vodi Srbija 35. minut. Kako je samo izgledao ovaj napad, potpuno je poklekla odbrana Nemačke i Feldkamp i Oberdorf. Nisu znale da se snađu, izuzetan centaršut je to bio. Vidjet ćemo, verujem, iz više uglova kako je to sve izgledalo. Jako važan pogodak, izuzetno važan za Allegru Poljak, koja je pokušavala od početka ovog susreta. Videli smo nekoliko njenih udaraca sa distance i uspela je na kraju da postigne gol. 36. minut, Srbija 1, Nemačka 0. Imala je veliku priliku tu i Violeta Slović, nakon toga je usledio izuzetan centaršut Allegra Poljak, ako ne može nogom, može glavom, perfektan centaršut Milice Mijatović, Srbija vodi. Svakako zadovolji reprezentativke Srbije, evo sada možda prilike za Nemačku. Sreća zaista, prečka, snašla se nekako Milica Kostić, mislim da je i zakačila tu loptu. Čiler. Evo tog udarca. I još jednom. Dosta sreće zaista, baš najbolje da se zaustavi u toj situaciji. Jovana Damjanović, velika greška, velika šansa, da vidimo, nema gola i dalje je opasno. Kakva sreća za selekciju Nemačke. I to se nastavlja u prvom poluvremenu. Zaista. Neverovatno. Evo kako je Jovana Damjanović tu uspela da odloži loptu, tačnije da zasmeta igračicama Nemačke. Još jedna šansa je to bila za Allegru Poljak. Za drugi gol. Ali ostaje 1-0. Sada Violeta Slović nije uspjela da stigne do lopte. U ovom trenutku svira kraj prvog poluvremena. Tess Olofsson, prvog poluvremena koje je u potpunosti pripalo reprezentaciji Srbije, ekipi Predraga Grozdanovića. Zaista veliki broj šansi su stvorile reprezentativke Srbije. Prilike su bile neverovatne u završnici. Tu pre svega mislim na onu šansu koju je imala Allegra Poljak. Kada je pogodila stativu, Nemačka je u mnogim situacijama
bila miljenica sreće, ali nadamo se da će se i to promeniti u drugom poluvremenu. Domilice Kostić. Duga lopta ka Jovani Damjanović koja ide ka golu protivnika. Jovana Damjanović, velika šansa, 2-0 je! 2-0 je, 49. minut. Kako je samo prošla ovde Jovana Damjanović, ali to je specijalitet. To je specijalitet koji se igra za nju. Ništa joj nisu mogle igračice iz poslednje linije Nemačke. Prošla je Jovana, 2-0, 49. minut. Veliko slavlje u Staroj Pazovi. Evo još jednom te situacije. Strašna lopta i onda izuzetan prijem Jovane Damjanović. Iako reprezentativke Nemačke znaju od koga preti najveća opasnost, to u ovom trenutku možda i ne znači puno, jer nije lako čuvati Jovanu. Specijalitet koji je odigran za nju. Milica Kostić je poslala izuzetnu loptu. To se čekalo i u prvom poluvremenu. U nekoliko situacija to nije prošlo. Ovoga puta jeste. Ovoga puta jeste. Veliko slavlje na klupi reprezentacije Srbije. Nije još gotovo. Oberdorf. Oberdorf. Ide taj pas. Evo sada šanse. 2-1 je. 2-1 je. I to je jednostavno Lea Schiller. Kada joj omogućite prostor, kada i ima dovoljno vremena da se namesti, kada, pa uslovno rečeno, namiriše situaciju. Jako je teško zaustaviti, ima izuzetnu završnicu. I Lea Schiller je ovoga puta pokazala da se radi o jednoj izuzetno kvalitetnoj igračici. Evo kako je izgledao ovaj napad Nemačke. Nemačke koja je pritiskala u poslednjih nekoliko minuta. Zaista izuzetna reakcija Lea Schiller. Tu nema šta da se doda, ali pogodila je Martina Voss-Tecklenburg sa izmenom. Ovo je asistencija koja se piše Jennifer Marožan. Došlo je do nekih izmena u reprezentaciji Nemačke. I to se oslikava na terenu. Još jedan ozbiljan napad gostujućeg tima. Violeta Slović tu prilazi. Milica Kostić. Milica Kostić brani. Udarac koji je uputila Svenja Hut. Uspela je nekako da prođe, da dobije prostor, da se namesti. Bilo je tu dovoljno prostora za Hut. Igraju sjajno u ovim kvalifikacijama igračice te nacionalne selekcije. Pričat ćemo i o tome. Tijana Filipović sada, pa Milica Mijatović. Strašan pas. Jovana Damjanović neće stići. Tu je From. 7 trijumfa iz isto toliko utakmica ima Nemačka. 30, evo sada 5 dati golova u dosadašnjem toku kvalifikacija. Bilo je 34. Sara Pavlović. Dobra lopta, Jovana Damjanović, velika šansa, 3-1 je! Ne može niko da zaustavi Jovanu Damjanović. Izuzetno je snažna kada krene ka golu protivnika. Treći gol za reprezentaciju Srbije. Ekipa Predraga Grozdanovića se vraća na plus 2. I bile su na leđima Nemice, ali to ne predstavlja problem ovoj devojci. To ne predstavlja problem najboljoj igračici Srbije u ovim kvalifikacijama. Kako se samo lako izvukla ovde iz ove situacije. Nije mogla Jana Felkamp, pa gotovo ništa, ali mora se odati priznanje i Sari Pavlović za strašan pas, zaista. Ovde je Jovana Damjanović dokazala snagu i ušla mnogo jače u ovaj duel od Jane Felkamp. 3-1 vodi Srbija. Ide sada duga lopta ka Lea Schiller. Violeta Slović pada. Ovde nema prekida igre, a ni Omi. Šta se sve desilo sada u kaznenom prostoru?
Nova prilika za centaršut. Prečka, šansa, odbija se ta lopta, 3-2. 3-2. I ovde sada traži loptu Tabea Vasmut. Ne vidim razlog za to, ali 3-2 je. I ovo znači da će Srbija morati da bude i tekako obazriva u naredna 2-3 minuta. Lopta je tu uspela da se odbije nekako. Evo kako je Tabea Vasmut zatresla mrežu. Hut je prvo pokušala, a onda je ta... Nevena Damjanović je tu, kao i Anđela Frajtović. Ispucava na kraju Nevena Damjanović. U ovom trenutku Tess Olofsson svira kraj ovog susreta. Jedna od najvećih, ako ne i najveća pobjeda Srbije. Srbija koja je pobedila Nemačku 3-2. Allegra Poljak 35. Jovana Damjanović 49. Onda je Lea Schiller unela malu pometnju reprezentaciju Srbije i sve dileme otklonila Jovana Damjanović u 69. minutu kada je pogodila za 3-1. Vasmut je dala gol u drugom minutu nadoknade, ali to nije bilo dovoljno Nemačkoj. Nemačkoj koja je doživela prvi poraz u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo, a Srbija ostvarila 6. pobedu i Srbija sada ima 18 bodova. Portugal utakmicu manje i 5 bodova manje. Portugal ukoliko pobedi Bugarsku imaće 2 boda manje od Srbije. Srbije protiv Portugala dovoljan i remi. Slave reprezentativke Srbije jednu zaista nestvarnu, neverovatnu pobedu. Niko ovo nije mogao da očekuje, niko nije mogao da sanja da će Srbija da postigne 3 gola protiv Nemačke, da je mogla i više. Zaista neverovatno čemu smo prisustvovali, poštovani gledalci u Staroj Pazovi. Srbija je u mnogim statističkim parametrima bila bolja od giganta, od vele sile svetskog fudbala kada je reč o ženskoj konkurenciji. Nemačka koja je dvostruki svetski, osmostruki evropski šampion, jedina reprezentacija koja je u obe konkurencije uspela da osvoji svetsko prvenstvo, e ta Nemačka je pala u Staroj Pazovi i izgubila 3-2 od ovih devojaka.